I pozdrav svima ljudima, Leonik Zežbana. Ljudi, danas ćemo preživljavati u starom Egiptu. Ljudi, mi smo danas u Egiptu, ja više nemam ni health ovdje. Ok, ovo je čudno. Našao sam Haska. Ako još je malu bebu zombija. Dobro, ovo nije dobro, ovo nije dobro. Bježi. Hask. Ja nemam ni oružje, ja sam se ovdje nekako izgubio, nemam pojma. Bježi. Ne! My god, izgubio sam se. Nemam pojma gdje ću. Moram narasti health. Zato moram ubiti ovog. Tatu. Ne. Ne umri. Hajde više mumija. On je mali je najgori. On je isto jak. Ali najgore brz je. Umri. Oh my god. Imam health. Ne, bježi. Oh my god, bit ću gladan. A ne mogu jest ovo. Šta će mi pjesak? Ostavi ovo ovdje. I šta će mi ovo? Ovo mi samo povećava glad. Sad sam gladan. Moram naći nešto jest. Ajde, koliko? 6, 5, 4, 3, 2, Dobro, nisam ništa dobro, nešto posebno gladnija. Otkud zečevi ovdje? Otkud zečevi u pustinji? Dozbal. Kad? Hes! Šta je ono? Neki hram? What the fuck? Ovo je stari Egipat. What the fuck je ovo? Zeko, znaš ti nešto? Ma beži ba, jebi se. Šta je ovo? Wow. Šta je ovo? Oh my god. Šta je ovo? Ja mora da bude malo da se sam. Da vidimo. Ideš na planinu? Ne znam. Hoćeš ići? Hoću, naravno. Koju sedmicu? Drugu? To što piše ovdje. Hram kraljice Hatshepsut. Znam Hatshepsut koja nije... Niko nije došao do blaga. Od mene ćeš biti sedmicu i onda će... Nemoj pričati. Moram! Čuvajte se. Šta da radim? Izlazi. Deda, je li ovo kada staneš boli? Ne boli. Oj, ali probi mi Kako ja tebe mogu slušati? Probi mi modu. Imam ovo slamit. Možda ne skida health, ali probi mi sve. Jo, koliko ovo treba. Dobro. Ostavi ovo. Ako mi bude uopće trebalo u životu. Dobro, šta je blago? Holy shit, šta si Hatshepsut luda ostavila para? Kako ja tebe sad moram slušati? Šta si Hatshepsut luda ostavila para? Šta ti je bonus? Ti normalno i kako? Ja hrama bogatog, gdje si mogla ostaviti ovolike pare? Sram te bilo. Trebam crafting table, moram izaći iz Egipta. Bježi. Neću ništa pisat, eto ti, tu stoji. Omani mi še hram kraljice Hatshepsut. Ovo je sada prošli hram, sad ću sve uništit. Sad ovo slušim. Sad ćeš ti vidjeti Hatshepsut. Šta si me uvala u nevolje. Kad imaju 2 česta, logično. Šta ovdje piše? Vraćam se sutra. Jo, moram otići.
Sad ćeš ti vidje glupa hača psut. Mene budale, pa zaboravila sam blago. Ćao, momije. Moja mama. Budale. Ćao. Boj. Ajde ja kod svoga finoga bloga. Idem ja. Čevo? Šta je ovo? Čekaj, kada tamo blok nije bio srušen? Neko da se opljačko, nemam pojma. Šta je ono? Na neko mi naslova. Gdje mi je kopčik s blagom? Neko mi je provalio u moju kuću. Ko mi je ovo ne ukrasio? Jesi ti kog vidio? Jesi ti išta ukro? Jesi ti išta ukro? Da vidim. Ne, ništa mi nije ostavio. Jesi mi šta ukro? Ma nije mi ova budala ništa ukrala. Baci to, šta ću? Kraljice vole samo moderne stvari, ne vole kostije ružnih stvorenja. Biži. Šta je mi ostalo? Glupačo, otao sam ti blago. Ostavio me glavu ružnog stvora. Plate će samo kakat bija. Bježi. Vratit ćeš mi. Ko je to? Nešto? Boli me briga. Nastavit će se.